Želeo bih najpre da vas pozdravim i da izrazim zadovoljstvo što će jedna ovakva konferencija biti održana ovde u Pirotu. Davne 1961. godine je formirano javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Mnoge generacije su uložile mnogo truda i znanja da bi na kraju, čini mi se, mogli da budemo ponosni na neke stvari. A to je da je grad potpuno pokriven i vodovodom i kanalizacijom mrežom, da sva veća sela u okolini Pirota imaju kanalizaciju, da je dužina te mreže preko 50 km samo u selima, da imamo već jedno mini postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ove godine ćemo imati još jedno, govorim za ova sela, znači to su manja postrojenja. Kao što ste već čuli, pripremamo se za gradsko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, vrednosti preko 10 miliona evra. I mnogo toga smo uložili, kažem, da bi na kraju imali jedan uređen sistem kada je u pitanju i vodosnabdevanje i kada je u pitanju odvođenje i prerada i prečišćavanje otpadnih voda. Pirot naravno ima i regionalnu deponiju i želimo da tu priču zaokružimo i da budemo potpuno čista ekološka sredina. Naravno, nije sve tako idealno, ima i problema. Ti problemi su nam često zajednički ili slični, ali ovakve konferencije služe upravo zato da neke stvari naučimo, da razmenimo iskustva i da na kraju možemo lakše te probleme da rešavamo. Znam da su oni koji imaju radove nestrpljivi da krenu sa radom, ono su sa prezentacijom, zato ću samo ovu priliku iskoristiti da vam poželim prijatan i ugodan boravak u Pirotu i naravno uspešan rad na ovoj konferenciji.